Pa dobro jutro, drugari. Kako ste vi meni ove sredi i ovoga jutra? Upravo smo završili sa bankom ovde, Banka Intezom u bulevaru Aleksandra, i poslednji put kad sam objavio story da sam u toj banci, svi su toliko napljuvali, ja sam bio u pozonu, okej, gde sam ja došao? Okej, taj dan su stvarno svi nešto bili nervozni, mislim, ljudi koji su bili u banci, ali moj Instagram je odreagovao tako kad sam postavio na story, ja sam bio u fazonu, okej, kao prvi put sam ovde, neću ništa da kažem, meni deluju svi ljubazno, jako, onako helpful, žele da pomognu i sve to, a ljudi oko mene pizde. Zato što, okej, taj dan je bila, kažem, neka gužva. Sledeći put isto dolazim, ja se, znate, pripremio sam se na maks, očekivao sam da se čeka ne znam se koliko sati i dolazim i okej, ispred je bio red i stvarno jeste, ali zbog korone i svega, naravno, mora da se čeka napolje, da se ne pravi gužva unutra. I jako je elegantno, znaš ono, opremio sam se strpljenjem. Prva poseta je skroz okej bila, uopšte nisam imao nikakvih problema. Ali s obzirom na to kako su ljudi odreagovali na Instagramu, bio sam u zonu, brate, ima ja da se pripremim ozbiljno za sledeću posetu. Sad sam se opremio strpljenjem na maksimum i dolazim i ja završavam sve lagano za sat i 15 minuta. Ulazim, znači čekalo se napolju nekih 45 minuta, onda se ulazi unutra, završava se sve i izlazi se lagano za sat i 15. Jako sam u totalnom zbunu zašto su i taj dan ljudi bili nervozni, jer evo ja da vam kažem, ljudi, u Engleskoj vi zakažete kada da dođete i opet ćete da čekate minimum pola sata, 45 minuta, dobro, možda ćete da čekate unutra kada nema korona i sad ne znam kakva je situacija. I ista priča, ako ne i gora u Engleskoj. Sve u svemu, treći put dolazim, završavam za 15 minuta sve. Četvrti put dolazim, završavam za 20 minuta sve. Ja uopšte ne vidim u čemu je problem i zašto ljudi hejtuju toliko ovu poslovnicu, ali dobro. Unutra sam ušao, ljudi, moram da vam stavim klip ovde. Tip se okupao u onom alkoholu, apsesolu ili dezinfekcionom sredstvu, ne znam šta je već uzeo, ali se okupao. Ja gledam, ja čekam moj red i samo čujem tuš. Znate, ono kapice, ja rekao prokišnjava, krenuo pljusak. Okrećem se i vidim tipa koji je uzeo dezinfekciono sredstvo i polio se. Otvorio ga i bukvalno se polio. Ja shvatam da je korona jako ozbiljna stvar, ali ljudi, nemojte se polivati sa dezinfekcionim sredstvom i praviti poplavu u banci. Okej, jučerašnji dan, moram da podelim i ovo sa vama, je bila takva katastrofa. Ja mnogo volim kada mi Neli vodimo u modelinu sa nama. Ali druže, ako ona mora da bude dole sa mnom, a mama je gore, pa ja 4 sata sam bio u ofisu. Ništa nisam uradio. Ništa. Nula. Poslao sam možda 2-3 poruke. Svo ostalo vreme ja ustajem, njoj sipam da pije vodu, pa ajde stavim je u krevetac, pa ne, ona ustane, pa krene da cvili, pa krene da laje, pa onda otvaraj vrata, zatvaraj vrata, stavlja je opet u krevetac, mazi je ovo. Ništa nisam uradio. A ne može da bude gore zato što mama nije u kancelariji, nego je na shop floru i sa kupcima. I sa zaposlenima i sve. Ništa nisam uradio juče i samim tim nisam mogao ni za što da se skoncentrišem i nisam ništa ni snimio juče. I, znači, jučerašnji dan je bio katastrofalno neproduktivan. I moram Neli nekako, čoveče, da naviknem da bude dole i da ćuti. Znam da se zvuči surovo, ljudi. Znate vi koliko je ona razmažena? To je next level shit, brate, majke mi. Današnji dan, evo, otišli smo do menjačnice, odvezu sam mamu na pregled, pošto boli je nešto rame, brate, mili, ona, pošto je bila polomila nogu, ajde da vam mi to ispričam. Žena je otišla porodično, familijarno su nešto išli na neki hiking, peli su se na Taru, ja mislim, završe celu ekspediciju, dolaze na parking i na parkingu, znači, kada su rekli, hajmo, idemo u kola, ona se okrenula ovako, zgazila pogrešno i slomila zglob. Posle celog hajkinga.
Da. Tako da je bila na štakama i to mogu da vam ubacim. Ubacit ću vam, ajde da stvarno bude zanimljiv ovaj vlog. Da malo se potrudim ipak oko ovih vlogova. Ubacit ću vam tu kako smo je vozili, pošto smo posle toga išli u Hrvatsku na odmor. Ubacit ću vam ovde klipić kako smo je gurali na kolicima, odnosno kako sam je ja gurao na kolicima. Znači, bukvalno, kroz celo ostrvo samo čuješ mamu koja vrišti i ja koju je guramo na kolicima 200 na sat. Bilo je jako zanimljivo, meni barem. I onda je naravno išla dosta dugo isto na štakama, pošto nismo uvijek bili tu da je guramo u kolicima, logično. I onda se sve moguće raštelovalo, pošto kad idete na štakama se i krivite i ovako i onako i naravno sad je boli rame, bolao je lakat itd. Tako da je otišla na pregled sada da vidi to. I dok je ona na pregledu ja sam ovdje došao u banku da završim ovo i to je u suštini to. To je ceo današnji plan za sada. Posle toga idemo u 2:30 imamo neki sastanak za prozore. Idemo da gledamo neke prozore i ne javlja mi se sada, ne znam, sad ćemo da vidimo koji je plan. Ah da, kako da zaboravim da prethodni vlog, ja mislim da ću gasiti YouTube. Bukvalno, okačio sam ga, imam 15 pregleda. Wow! Mislim, bila je dobra sugestija i stvarno može da bude nekom korisno kako editovati vlog i kako editovati podcast. Ali ja mislim da je to takva niša. Mislim, ajde, nema veze, pokušao sam. Probao sam, izbacio sam video, nisam razočarao, tako da taj moment je dobar. A sad koliko je to dobro za moj kanal i za, da kažemo, rast mog kanala, to ćemo tek da vidimo. Greška je realno zato što je 28 minuta dugačak, greška je zato što nije koncizniji, greška je što sam htio da ga objavim u 2 ujutru, pošto se tada završio rendering, pa nisam u 2 ujutru, nego sam odlučio da je bolje da ga postavim odmah ujutru u 8. Ko gleda još kako se edituje vlog i podcast u 8 ujutru? Bože me se... baš tako, znam. Tako da sve su to neke greške koje sam napravio prilikom poslednjeg vloga. Realno ljudi, ja mislim da bi ja trebao da odustanem od ovog vlogmasa. Mislim da stvarno... Ok, aj razmislit ću tokom dana pa ću vas obavestiti do kraja vloga da li ću to da radim ili ne. Realno da sam znao, na početku ovog videa bi vam rekao samo da ne gledate, ne traćite vreme gledajući ovaj video, ali šta ću kad sam sebi obećao da ću biti realan, da i kada je totalno bez veze i totalno neproduktivan dan, ja ću i dalje da snimim nešto, reći ću vam da sam bio, da ću biti iskren, da ću reći kad sam motivisan, kad nisam motivisan, na primjer danas motivacija je bila na jako niskom nivou i evo, kraj dana, 6:20, idemo kući, ništa preterano, niti sam neko u vlogu, niti sam uradio, bili smo na ovom sastanku za prozore, to je prošlo dobro. Pored toga, realno, ništa preterano. Šta da vam kažem, drugari, izvinjavam se na ovako dosadnom vlogu, a mi se vidimo sutra.